Današnji dan deca su počela likovnom radionicom na asfaltu. Sve grupe od srednje do predškolske u svim mestima opštine Inđija, kao i u samoj Inđiji, su se angažovale sa svojim vaspitačima i izašle iz objekata kako bi oslikavajući asfalt ukrasili svoj grad ili mesto, objasnila je Ljilja Manić, zamenik direktora predškolske ustanove Boško Buha, i napomenula dalji tok obeležavanja Nedelje deteta. Za sutrašnji dan je planirana dramska aktivnost. Tim povodom je organizovana jedna lepa predstava u kulturnom centru. To je naša lokalna pozorišna trupa, pozorištance. Deca će imati priliku da odgledaju predstavu Tri praseta. Tu smo angažovali starije i pripremne grupice, jer oni su, ono što se kaže, već i stariji, mogu i da prošetaju po gradu i do kulturnog centra, i evo im lepe prilikice da odgledaju lepu predstavu Tri praseta, koja je rađena po staroj engleskoj bajci. A sve ostale grupe i ostale sredine će angažovati i organizovati taj dan prema njihovim dramskim stvaralaštvima. Za četvrtak je planiran su zajedničke aktivnosti vaspitača, dece i roditelja, znači poseta, druženje, ekološke kreativne radionice i sportski dan. Za petak je planiran, to su igre bez granica. Znači sve grupe u objektima i pripremne grupe će se organizovati u nekim sportskim takmičarskim aktivnostima. U toku Dečije nedelje, tačnije u ponedeljak, pored pomenutih aktivnosti, u holu vrtića biće priređena izložba dečijih igračaka u kojoj će učestvovati deca i njihovi roditelji. Kako obeležavanje Nedelje deteta ne bi bilo potpuno ako ne bismo razmišljali i o humanosti, posebno prema onoj deci koja nemaju dovoljno dobre uslove za život, tako je u toku akcija prikupljanja knjiga za decu sa Kosova. Po ovom prilikom stoji poziv svim sugrađanima da one knjige koje im možda nisu potrebne donesu u vrtić u vreme trajanja Nedelje deteta.